Molim te. Da vam date vaše Instagrame. Ne možda. Zašto? Ne blam mu, pa ja. Što radim danas nekada to nisam smela. Mogu sama oko svega da se postaram. Ćao svima, kako ste i što je ovdje Tiksica i dobrodošli u moj novi video. Trenutno se nalazim u Knezu i zvala sam prijatelje da dođu da mi pomognu da snimim ovaj video. A sad ćete da vidite i o čemu se radi. Uglavnom, treba Dea da dođe i dva moja druga. Ovdje smo okupili mušku ekipu. Sa mnom je... Johnny, Leki. Imat ćete sada, koliko ćemo, 3 minute, pa sakupite što više Instagrama. Vidjet ćemo ko će da pobedi, da li ćemo Dea i ja ili ćete vas dvojica. Šta mislite? Ko pobeđuje? Ja mislim ćemo se odrati iskreno. Mi pobeđemo, logično. Ali imate neku taktiku? Ne smemo ništa da vam odamo. Ne odajemo tajne. Ništa, možemo da krenemo na video. Možemo. Ajmo. Toni, jesi spreman? Jesam. Idemo, 3-4, sada, krećemo. Pam, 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 pam. Ne, ne, tamo ne. Nije. Izvinite, devojke, da li možemo da vas pitamo nešto? Važi, važi, ajde. Koliko, nemamo vremena, brate. Uplošile se devojke, šta da radimo, baš smo zastrašujući. Gde, tamo? Izvinite, dame, da mogu vas pitam nešto? Snim, važi. Aj ti priđi nekome, druže, šta sve ja da radim? Još je svojim telefonom. Neki, te trebaš malo drugačije, otlovar i bolje. Ajde, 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 ajde. Što ja, što ja? Ćao, izvijem, ovo te pitam nešto. Trenutno snimamo nešto za neki klip, i uglavnom takmičimo se ko može brže da skupi što više Instagrama. Da li možemo da dobijemo tvoj Instagram, ako je to ok? Može, da. Jeste, ajde. Telefon od firme. Tu treba se upiš. Evo. To, hvala ti puno. Ok. To je to. Prvi nabavljen. Au, potrošili smo puno vremena. Ajde, ajde, vidimo. Pikiraj, pikiraj, pikiraj. Moramo, brate, biti. Ti sledećeg, brate, prilaziš, ne mogu samo ja. Ćao, izvini, snimamo klip. Ko brže može da skupi Instagram profile? Može Instagram? Imam palik. Ne želiš da mi daš Instagram? Jao. Čekaj, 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 čekaj. Oni malo se opusti, brate, malo lagano, se preiša. Lagano, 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 čekaj, čekaj, čekaj. Ukolo, prošli si devojke, stele su ga pobignu. Jel ima ovdje ljudi, buraz? Čao, izvini, jel imaš 10 sekundi? Radimo klip. Izvinite, gospođo. Izvinite, devojke, takmičimo se sa timom drugih devojaka, ko može više Instagrama sakopi. Da li možete da nam date Instagram? Hvala. Kako prilaz, treba budeš malo napada. Evo ti ovaj, kaljena, kaljena, pikiraj, pikiraj, pikiraj. Izvini, da li mogu za vaš klip da dobijem Instagram, zato što takmičimo se ko može više da sakupi? Nemate, važi. Aj malo ti, ja ne mogu više, ne vlam mu pojao. Ete, vlam pojao. Još minut imamo, požuri, Johnny. Ćao, izvini, jel imate trenutak, snimamo klip ko može više Instagram profil da skupi, jel možete nam dati vaš Instagram profil? Aj, molim vas. Treba pobedimo devojke. Daj, ajde. Hvala. A čekaj, jel nije ništa za klip, znači samo kao... Thank you. Bravo, bravo, to je drugi poen. Drugi poen, našli. Aj sad ti? Sad ja moram, a? Ti si neuspešan dečko. Ja sam mnogo stidljiv, znate, tako da meni je malo teško to da radim. Ali sad ćemo mi nešto skontamo. Uf, nemamo više vremena. Ćao, izvini. Snijemo klip i takmičimo se ko može više Instagrama da pokupi od ljudi. Takmičimo se protiv njih dve, znači jako nam je teška konkurencija, da li možemo dobijemo Instagram? Nemam vremena sad, ali možemo dobijemo. Evo, na brzinu, evo, gledaj, tu sam upiš. Možeš i ti dođi, treba nam bodova stvarno, bukvalno kriziramo, izgubit ćemo, znači nije dobra situacija. Hvala ti puno. Slej. Treći bod, ajde da vas vidimo sada. Koliko imamo vremena? Vreme je isteklo. Još malo, ajde, ajde, da, realno moramo, sažalite se. Evo. De. Okej, vidim. Vidite, snimamo klip neki, važi. Rekli sam, nemoj molim te. Ja mislim da je to, mislim da nećemo mi naći više ni našta. Čekaj, možda ovu ekipicu ovdje. Čekaj, snimamo klip i treba da sakupimo što više možemo Instagrama, takmičimo se. Da možemo dobijemo vaš Instagram. Eno, kamera je tu, kamermane dva ima, da ne mislite da baronišemo. Ajde. A čekaj, koji kanal? Pa ovo je za Tiksicin. Aaaa, sad može. Hvala. A ti hoćeš ti da daš Instagram? Ne. Ajmo, ajmo. Ok, je li isteklo vreme? Vreme vam je isteklo.
Dobro. Koliko smo sakupili? Četiri. Bravo. Samo... Sada vidimo kako će devojke. I ovdje sam sa Deom. Ćao. Deo, da li si uzbuđena? Ja iskreno jesam. Pa, pošto smo me vidjeli koliko su oni bili uspješni, ja mislim da ćemo mi sigurno biti uspješni. I ja isto mislim, tako da vrijeme je da počnemo. Ajmo. Ajde, može. Samo požuri, samo požuri, brzo, vrijeme teče. Ajde. Ajmo. A telefon ide za Instagram? Ja sam slučajno. Okay. Dajem telefon za Instagram. Deja, brate, moramo nekoga naći. Ovo neka muzikica, moramo spraći raz. Ajde, napit ćemo. Joo, osjebili smo je, ajmo. Brate, Deja, nećemo nikoga nakvatati. Brate, gdje su sad svi? Evo, evo. E, ciao, izvinite, možemo da dobijemo vaš Instagram? Možete. Kako su upisani? Đorđe. Dobro. A ti? Ja nemam. Ti nemaš? Nemaš Instagram. Nemam Instagram. Da, okej, okay, baš. Ne vjeruju te prologi, čao. Hvala puno, vidimo se. To može jedan uspješan plan, to. Čekaj, čekaj. Evo. Ćao, izvinite, možete vam dati vaše Instagrame? Ja, ne možu. Zašto? Ja nemam, da. Okej, okay, hvala. Hvala. Okej, okay, ne možete. Evo ih, vidite što ih. E, ciao, izvinite, možemo da dobijemo vaše Instagrame? Zašto? Pa trebaju nam. Što? Snimamo jedan video i takmičimo se ko će više da uzme Instagrama od muškaraca. No. Trebaju nam, ajde, dajte. Užuri, gubimo vreme. A kome da dam? Nama. Ne nama. Pa dobro, dajde tu kuću. Ajde. Ajde, samo požuri. A vas vojica? Šta? Instagrama. Daj, kuće. Ovo je tri. Pobjedila smo. Evo ja sam dao Instagram, dao i moj letar. Dobro. Kako si ti upisan? On je dao moj, sam da se zna. Ajde, ajde, ajde. E, hvala. E, hvala puno, ajmo, ajmo dalje. Šta, to je to četiri četiri? Ajde. Prate, ne, ovo bi... Možemo da vidimo vaše Instagrame? Ok, we need your Instagram. Because we need... Ovo, da li će nas biti jako bitno? To je to, hvala, vidimo se. Ja možda vremena. Čekaj. Ovo, ti ćemo kodno. Ćao, izvini, da li možeš da nam daš tvoj Instagram? Kako? Ja sam crkla, meni nije dobro. Ništa, to je to, hvala puno. Hvala puno, vidimo se. To je to, mi smo pobedile. Mislim da smo ih uvejale, ovako? Da, realno. To je to. Mislim, mi možemo još da nastavimo ovaj, ali mislim da... Da, već se izgubili. Deja, ja mislim da je ovo bilo uspješno. Idemo sada da vidimo šta kaže muška ekipa na ovo i oni sada treba da nas vode na pizzu zato što su izgubili. Da. Šta imate da kažete povodom toga? Čekaj, sklonimo. Osjećamo se vrlo posramljeno. Meni je žao. Ja ne znam kako ću se oporaviti od ovoga, ali bit ću dobro. Moj novčanik će izdržati ovaj gubitak. Mi joj treba još nije da izvedemo. Da. Ja zaboravim na kaznu. Ajde ja plaćam ovaj put. Hvala ti, Johnny. Ništa, to je to. Lajkujte video, subscribeujte na kanal Tiksica. Podijelite video. Budite dobri i čuvajte se. Zdravlje na prvom mjestu. Zdravlje na prvom mjestu. Aj, ćao. Ostoj mene, amnesijas.